Draga Dragana, javljam se tiho, s poštovanjem kako ne bi niko. Znam da je kod vas uvek sve po satu, al u vašu kuhinju bih svratio ko na platu. Kažu da tajnu za kolače krijete u dlanu, da niko ne kuva ko vi u celom stanu. Sara je vaše zlato, to svako vidi, a ja sam Aleksa što se malo istidi. Al večeras je praznik, nova se sprema, a bez Sare za mene proslave nema. Znam da ste strogi jer je čuvate ko vid, al dajte mi šansu, srušite taj zid. O Dragana majko, omekšajte malo, pa znate da mi je do vas i nje stalo. Dajte nam taj zeleni prst i vaš pas, da ova ponoć bude srećna za nas. Ne tražim ruku, ni kule, ni gradove, samo da Sara dođe na praznične darove. Ako ne može večeras, nek bude sutra, čekat ćemo strpljivo ta praznična jutra. Samo mi obećajte onaj recept za kraj, da i meni uz kafu život bude raj. Najbolja ste Dragana, svi to dobro znaju, srećna vam nova u najlepšem sjaju. Stigla pesma od Alekse, preko neta bez adrese. Kažeš da je hrana fina, da Dragana sprema svima. Ako vao srce majke, reči su ti ko iz bajke. Dragana je rekla može, nekim bude s voljom Bože. Nek se ide, nek se slavi, srpska nova nek se javi. Puštamo je, neka ide, neka noća svi je vide. Hoćeš život fini, ti joj svaki čep učini. Teča ti je primer živi, Violeti svak se divi. Pavlovićke žene sjajne, dobre su i idealne, al uslov je samo jedan, zet nam mora biti vredan. Ko ih pazi, taj caruje, ko prkosi, taj tuguje. Slušaj dobro, a i ti rode, kako stvari ovde hode. Budi dobar prema Sari, da se ljubav ne pokvari. Dobre žene, dobra sorta, slađe nego moja torta. Zato pamet sad u glavu, čuvaj Alek ljubav pravu. Đorđe ti je drug kolega, ali je sestra iznad svega. Tata žile krupan zalog, imaš kod nas težak nalog. Ako Saru neko dirne, neće noći biti mirne. Vodi Saru, nek se slavi, samo budi momak pravi. Pavlovićke zlata vrede, najlepše su kad se srede. Ako hoćeš život fini, ti joj svaki ćef učini. Vodi Saru, nek se slavi, samo budi momak pravi. Pavlovićke zlata vrede, najlepše su kad se srede.
Doček srpske nove, Aleksa u pomoć zove. Veštačku je pesmu slao, na emocije zaigrao. Mislio je to je lako, da ga nu kupi tako. Al ne znaju ti softveri kako ta štaze da meri. Dragana je sila prava, kod nje nema zaborava. Uzvratila ona jako, s Pavlovičkom nije lako. Stigao mu tutorial za porodični ritual. Uputstvo je vrlo jasno, da ne shvati sve prekasno. Nek prouči svaki red, bit će život kao med. Al ne znaju ti softveri kako ta štaze ta meri. Dragana je sila prava, kod nje nema zaborava. Uzvratila ona jako, s Pavlovičkom nije